bit ću direktan. Taj koji je odlučio da prodaje aranžmane, to je njegov problem. Takva odluka ne postoji. Čak ću biti još direktniji. Ne verujem. Znam stav mojih koleginica i kolega u medicinskom delu kriznog štaba, a verujem čak i da većina kriznog štaba to misli, ako ne mogu da kaže svi, ali većina, da tako nešto nećemo doneti kao odluku o popuštanju mera i omogućiti doček nove godine na organizovan način. Da li će neko dočekati novu godinu u svom domaćinstvu, da li će u hotel otići, pa tamo ispoštovati mere koje su predviđene, i to nije problem. Ali kažem, o tome ćemo pričati vrlo konkretno u ponedeljak i zato smo to ostavili da u ponedeljak potpuno presečemo, ali ja sam siguran da tu neće biti pozitivne odluke. A ovo što ste prvo pitali vezano za otvoreni prostor, to je potpuno jasno da na otvorenom prostoru, znači, ako se poštuju mere, opet i tamo važi pet osoba na okupu. Znači, onda postavimo pitanje na osnovu čega je neko zakazao tako nešto, da li je nekoga pitao, da li je dobio saglasnost, postoji obaveza svakog organizatora, pa čak i kulturnih ustanova za koje imamo daleko, da kažem, nekako benevolentni odnos, odnosno spremni smo da apsolutno je potrebno ovom stanovništvu obezbediti malo i kulture, pa čak i sporta, ali da zato mora da postoji saglasnost. Znači, mora da bude tačno, jasno određeni uslovi pod kojima će se tako nešto odvijeti. Tako da je ta meni situacija sa Zlatiborom stvarno nepoznata i niko od nas u tome nije obavešten. Dakle, nisu dobili saglasnost? Ne, nisu imali, apsolutno nisu imali saglasnost.